Zapratite me na Instagramu Dimitrije Donja crta Did AA. Ste ljudi i da ste ljudi, dobar dan, evo nas u novoj epizodi u Brawl Starsu. I da, nemojte me pitati zašto mi je čudan glas, prehlađen sam, ali nema veze. Stigo je novi update u Brawl Starsu i malo ću ga igrati, vidimo šta je sve došlo. Evo, ja nisam inače gledao Brawl Talk, tako da ne znam ni šta će doći, ni šta je došlo. Stigao je novi Brawl Pass, izgleda ovo novi skin neki za Frankovog. Ne, ovo je još odavno izašlo, ali evo, nova epizoda u Brawl Starsu. I da, opalite like i subscribe, zato što mi to mnogo pomaže oko kanala. Vas ništa ovako ne koša, imate, vidimo novog Brawlera. Kako se zove, RT, mislim da se čita RT. Da, to je novi Brawler. Eto, nema ništa novo, da vidimo, na primjer, Greja ćemo da igra. Šta je ovo, ljudi, šta je ovo ovdje? Šta je to? Igram s Brawlerom i to kao, ne znam, nagrade dobijam kao trofej Road za poslom za jednog Brawlera. Dobro, ovo nećemo sad raditi. U ovoj epizodi pokušat ću da pređem ovaj, ovo tu, kako se zove taj challenge za PEM, tačnije za pin za PEM. Nadam se da ćete uživati u videu. Ajmo da krenemo. Ugla, kako izgleda ova animacija? Ugla, kako je dobro, brate. Ajmo da krenemo. I evo, izgleda da imam ovaj gadget. Evo, malo spreja. Ljudi, koliko ja odavno nisam igrao Brawl Stars. Čekaj, rokam Franka, ne mogu ga roknem. Beši, ništa, ljudi. Ubili su me, nažalost, oni vode 3-0. Tačnije, imaju sad imaju 4. Jebava. Ne, Edgar, ja, kako je smotano ubijen. Kako sam im pobegovat. Hajdemo, sad idemo ovamo, da vidimo. Moramo da ih ubijemo. Moramo da ih se rešimo. E, tako. Tako, ljudi, gledaj kako sam ih izbegao. Hjalma, sutra udarila me. Ali nema veze, nekako imam osjećaj da ćemo pobediti ovu rundu. Čak i ako je verovatno će mala. Da, mnogo su jaki, nažalost. Ali nema veze, to ne znači da nećemo... da nećemo umrati. Šta ja govorim, evo imaju 10 gemova. Gubimo, imamo još 5 sekunde. 4, 3, 2, 1, izgubili smo, nažalost. Izgubili smo prvu rundu. Kontao sam da tu nije baš neki brawler. Pa ćemo uzeti Taru, ona je valjda malo bolja. I da, možemo krenuti sa gejmom. Ajmo, ljudi, evo krećemo novi game sa Tarom. Ja se sad nadam da ćemo pobediti. Evo, ovo su naši protivnici, sada krećemo. Hajde, da li će već, evo. Idemo, ljudi, sad ćemo, sad ih rokam ovde. Uzimamo gemove, rokam. Dobro, nije nam baš posao sa rukom. Tu je Frank. Ne, ljudi, za malo ga ubijem. Dobro, Grom ga ubio. Ajmo sad da vidimo, tako nešto da vidimo, moramo da ih rokamo, da im pokrademo sve gemove. Evo je Pam, muči se tu, evo ga Frank, ubijen, dobro. Moj klon i sada roka. Ajmo sada. Sada idemo da ih rokam, još. To je ova runda, pa kraj videa, pošto... ne znam, ljudi, zato što nešto mrzi me baš i da snimam nešto, ali nema veze. Imate video. Dobro je. Ajmo da bacimo ultu. Jel potrebno? Jeste, nije. Ma nije, ajde. Ajmo. Ljudi, bežimo.
Bežite, spašavaj se ko može. Dobro, idemo. Ajde, samo nas ne ubije ovaj tikvan. I uspeli smo, ljudi, pobedili smo ovu rundu. A i samim tim to je bilo to od ovog videa. Čekaj, koji novi? Dobro, to je bilo to od ovog videa s video. Ako je se ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!